objasnili sve zbog čega je to bilo. Posle svetskog prvenstva u Pekingu dobio sam poznanih izvora informaciju da je da su dva trenera uložila žalbu bili na to. Eto, smo hteli da predupedimo situaciju da se ne desi slučajno ponovo, ili ona bila pod prismotrom sada sudija, baš zbog toga. I eto, na zadnjem treningu smo napravili te pletenice, probali da vidimo kako izgleda, bilo je na treninzima super. Tako da je i ovde prošlo onako kako treba, tako da Kosa nije mogla da ostavi, ne daj Bože, neki trag koji bi oni možda izmerili. Ne, upravo sam to pročitao na strani medijom, pa sam zato htio da pitam, jesam vidio, ali nisam vidio.